Ljudi, kako ste mi ljudi? Šta se radi ljudi? Hvala vam ljudi stvarno na 499 subova. Je još jedan do 500, ja vam već sad zahvaljujem. Naravno, još jedan valid dočeka, to je sigurno, tako da vam zahvaljujem stvarno. Eto, što da vam kažem, da mi neko kažem priču, ne znam šta bi mu rekao, ali eto, stvarno vam zahvaljujem. Stvarno ste odlična publika, hvala vam, stvarno sam presretan, svaki dan vi mene radite sretnim, tako da, eto ljudi moji, šta vam mogu drugo reći, stvarno da, super, je, eto, uživajte ljudi, moji dragi, hvala, stvarno hvala, na 499 subova, još jedan fali do 500, ali već sad zahvaljam na tih 500 koji će biti subova, jedan fali, teško da, da neće biti ovih dana 500, tako da eto, hvala vam već unaprijed, eto, da znate, ja sam uvijek bio zahvalan, vi to znate po mojim videima, kad sam tako krugle brojke 200, 300, 100, 200, 350, ja sam bio tada takav, ja sam i sad osob takav, tako da ljudi moji, mi se vidimo u narednim videima, sve boljim i boljim videima, pa eto, uživajte mi ljudi. U ostatku dana, ja bih rekao još malo idemo prema večeri. Neka vas dragi Bog čuva, majka Božja, ljudi moji, mi se vidimo u idućim videima. Pozdravljam naravno Jokin kanal, Ziki Ziki, moja kuhinica, tetu, početnike za šivenje, Biljinu, radionicu, workshop. Pozdravljam tetu Zlato Rešković, puno iz Slavonije, pozdravljam tetu Juliju, Kobru Boza, sve vas pozdravljam. I do nekog novog videa, ljudi moji, hvala vam stvarno još jednom, se mi vidimo, uživajte mi, neko zagibog čuvaj, majka Bože, pozdrav ljudi.